Čekovi su i dalje u opticaju. Od 2013. godine među realizovanim čekovima najveći broj njih je korišćen za plaćanje roba i usluga, dok se neznatan broj, svega 0,25% u prošloj godini, koristio za podizanje gotovine. Također, u proteklih 5 godina broj realizovanih čekova je gotovo prepolovljen, a podaci Narodne banke Srbije pokazuju da smo za godinu dana čekovima kupili robu i usluge u vrednosti od 34,65 milijardi dinara. Čekovi se i dalje drže, što pokazuje podatak da je prošle godine ispisano više od 7,7 miliona čekova. Prosečna vrednost po jednom čeku u prošloj godini iznosila je oko 4.400 dinara, navode u Narodnoj banci Srbije. Evo kakva su iskustva građana Raške sa čekovima. Gospodine, da li koristite čekove? Da, kad zatreba ovako, koristimo obavezno. Zašto najviše? Pa, malo robu kad skupljuju na čekove, 4, 5, 6 čeka, tako uzimam. Da li ste čuli za najavu da banke idu na to da se čekovi ukinu? Šta mislite o tome, a da se više koriste kartice? Pa dobro, sve što je novo, ono je bolje. Jel koristite čekove? Ne. A kartice? Ni čekove, ništa od nikakvih platnih vrednostnih papira ne koristim, samo keš. Zato što je situacija u zemlji takva da je jednostavno, kad imate taj keš kod njih koji oni vam prosleđuju, oni to zadržavaju, uzimaju provizije, raznorazne manifetluke prave sa time da izluđuju sam narod i ja sam deo tog naroda. Jel koristite čekove? Ne. A kartice? Kartice... Prilikom plaćanja robe? Ne. A zbog čega? Pa šta, nisam do sada imao neke prilike, baš neke potrebe posebne da bi koristio karticu i tako. Jel koristite čekove? Ne. A kartice prilikom plaćanja robe? Ništa, ništa, samo keš. Zbog čega ne koristite čekove i kartice? Pa znaš kako, ej. Ja iskreno ti kažem, nekom je to sve strano, te papiri i to ovako, gotove pare kad ti treba nešto uzmeš i završi posao. Prošlo je više od 10 godina od poslednje promene limita na čeku, kada je donja crta sa 150 podignuta na 200 dinara, a iznos povećan sa 3 na 5 hiljada dinara. Banke u Srbiji nemaju nameru da promene maksimalan iznos na čeku od 5.000 dinara. Namera Narodne banke Srbije, kao i bankarskog sektora u zemlji, je da se ček pošalje u prošlost, te da se poveća plaćanje karticama.